I što se nas tiče, pogled je otvoren. Visina je velika, možete vidjeti kako čovjek drče dok šeta. Ne bojte se, neće ništa biti. A, kad tresnete odavde, preživit sigurno nećete. I dole provalija. Tada! Makarska malo. Miro maši. Rupetina. Ako padne mobitel, neće nam šest pokupi niko. Polako tamo, polako. Aaaa!